I slušaj, išla sam do pijace, nešto da pogledam. Ne volim da me peži. I srotla sam da uzem neke tacne za kad ručamo, pa stavimo na kolena. Imamo trpezarijski stol, tako volim. Sedem u fotelju, klopu na tacnu i jedeš savijen i pa se kaže, boli me nešto, želim da cijepam majku. Eto zašto, zato što sam blesavi. Ali dobro, nekad to. Još nešto, luđe. Sad sam sebe uhvatila, usput sam kupila masku za upozorište. Da ne bude ona kartonka, kurtonka, ona od reciklirane plastike, ona plavo-bela što se kupuje u apoteci, jer je grozna. Nego sam kupila neku pamučnu da mi se slaže. Ne znam sa čim da mi se slaže, s mozgom. Popizdela sam zbog toga. Što sam sebi dozvolila da se dokle dovedem. Ali šta ću kad neće me puste u pozorište? Neće da me puste bez maske. A hoću da idem u pozorište. Posle toga, kroz pijacu, znaš, a oni tamo stvarno svašta iznesu. Posle sam videla da ima da se kupe, a one su i skuplje, maske, isto u raznim bojama i tako dalje, ali imaju Nike znak. A onda i nisam toliko loše prošla, nek idu pičku maci. Ajde, dobro, dosta.